Dobroveče, Savindan, praznik svetitelja i prosvetitelja našeg naroda, naroda u kojem se obrazovanje i škola do dan danas različito doživljavaju i vrednuju, pa smo sad stigli do doba u kom je važna i odgovorna profesija nastavnika obezvređena i podcenjena, mladi ne žele time da se bave, u doba koje mnogi tumače i kao osvetu loših đaka koji su se dokopali položaja i uticaja. I vetrovit je ovaj vikend u Srbiji, dok smo danima svi ili direktno na udaru nekog od virusa koji haraju, ili u neposrednom okruženju imamo nekog ko je bolestan. Čini se da se zdravstvena politika zemlje ne vodi planski i osmišljeno, već se prilagođava potrebama javnog mnenja i stvarima zbog kojih se mnogi ljudi bune, pa mogu da utiču na rejting vlasti. Trenutno to je akušersko nasilje. I danas su žene i muškarci u Vranju zbog toga mirno protestovali, a juče im je predsednik u njihovom gradu poručio da će biti građena nova porodilišta i renovirana stara. A o renoviranju lekarske etike nije govorio, nije imao vremena, jer je bio prezauzet prepirkom sa novinarkom čija pitanja nisu bila unapred dogovorena. Počeo je dnevnik.